Posle ovako teške 2020. godine mislim da je lako poželeti želje i da su nam želje sada manje nego u ranijem periodu. Poželeo bi svim građanima Pirota što više zdravlja, što više sreće. To je ono što nam je sada najpotrebnije. Poželeo bih im što više razumevanja, strpljenja za druge i poželeo bih im puno sloge. Zdravstvenim radnicima bi poželeo da u sledećoj godini rade svoj posao, ali svoj posao za ono što su se učili, ne za borbu protiv epidemije, odnosno pandemije, nego da pružaju zdravstvenu zaštitu svima kojima je ona potrebna i neophodna. Srećnu novu godinu svim građanima Pirota i Pirotskog okruga, srećnu novu godinu svim radnicima opšte bolnice Pirot i medicinskim i nemedicinskim.